unija i Parlamentarna skupština Saveta Evrope od januara do juna prošle 2018. godine vođeni su poverljivi razgovori sa parlamentarkama i članicama parlamentarnih službi. Intervjuisane su 123 žene iz 45 zemalja Evrope. 81 intervjuisana žena je bila članica nacionalnih parlamenata, a 42 su bile članice parlamentarne službe. Nalazi studije potvrđuju konkretnim brojkama da ni jedan sektor nije imun na nasilje nad ženama. Među poslanicama 85,2% anketiranih imalo iskustva sa psihološkim nasiljem, od kojih je 46,9% prijavilo da je dobilo pretnje smrću ili pretnje silovanjem ili prebijanjem. 67,9% bilo je meta komentara koji se odnose na njihov fizički izgled ili na osnovu rodnih stereotipa. 24,7% je prijavilo da su seksualno uznemiravane u 75,9% slučajeva od strane svojih muških kolega. Poslanice u Evropi posebno su meta napada na internetu. 58,2% ispitanica imalo iskustva sa nasilničkim, seksualnim ili nasilnim sadržajem i ponašanjem na društvenim mrežama. 14,8% njih je pretrpelo fizičko nasilje. Psihološko nasilje je glavna vrsta nasilja koju doživljavaju poslanice u Evropi i njegov uticaj na žrtve ne treba zanemariti. Podsećanja žena na njihova tela i dovođenje u pitanje njihove kompetencije može imati za posledicu ućutkivanje žrtava. Studija pokazuje da biti mlada poslanica može biti otežavajući faktor. Anketirane poslanice mlađe od 40 godina više su na meti određenih oblika seksističkih i nasilnih radnji. 77,3% njih reklo je da su predmet seksističkih i seksualnih opaski. 76,2% njih je doživelo ponižavajuće ponašanje i zlostavljanje u medijima i na društvenim mrežama. 36,4% njih je doživelo seksualno uznemiravanje. Studija predstavlja posledice uticaj seksizma, uznemiravanja i nasilja nad ženama u parlamentima u Evropi, o kojima danas neću ići u detalje. Razumemo ovu, svi mi ovde prisutne zaista razumemo ovu pojavu i njene uzroke. Muška dominacija kao norma, odanost i ćutanje u političkom okruženju, radni uslovi, kasni sati, na primer, su faktori rizika. Pored toga postoje parlamentarci koji zloupotrebljavaju svoj status. Podizanje svesti o postojanju seksizma, uznemiravanja i nasilja nad ženama u parlamentima prvi je korak ka preduzimanju aktivnosti za njegovo rešavanje. Sa prikupljenim podacima studija nam pomaže da to učinimo. Važno je da imamo stroge, pravilno sprovedene zakone za sprečavanje i borbu protiv nasilja nad ženama. Takođe je važno ojačati unutrašnje politike usmerene na eliminaciju seksizma, uznemiravanja i rodno zasnovanog nasilja. Parlamenti mogu da usvoje posebne politike ili uključe odredbe u skupštinske propise, kodekse ponašanja ili etičke kodekse. Političke stranke mogu da budu proaktivne i usvajaju interne smernice protiv seksizma i nasilja nad ženama. Muškarci bi takođe trebalo da budu aktivno uključeni i učestvuju u naporima da se pronađu rešenja. Generalno govoreći, posticanje jednake zastupljenosti žena i muškaraca u parlamentima može imati snažan uticaj. Preko 90% anketiranih parlamentarki smatralo je da što je više žena koje su aktivne u parlamentu, to će više pomoći promeni atmosfere na poslu. Uz poštovanje anonimnosti izabrala sam nekoliko tekstova sa adaptacijom svedočenja prikupljenih tokom tih razgovora. Neki od njih ću danas, dok moderiram ovom sesijom, vama i pročitati. Ali pre toga ću redosledom koji naznačen dati reč svojim dragim koleginicama, najpre Gordani Čomić. Zahvaljujem. Pre nepuna dva meseca u Srbiji je održana 141. godišnja skupština Interparlamentarne unije sa prisustvom preko 170 parlamenata i 77 predsednika parlamenata i imala sam čast i privilegiju da na toj 141. I IPU budem izabrana za predsednicu foruma parlamentarki
sveta. Jedna od stvari o kojoj smo razgovarali je istraživanje sa kojim vas je detaljno i vrlo informativno Elvira Kovač upoznala. Istraživanje koje je rađeno i u evropskim parlamentima, ali i širom sveta, i koje je rađeno sa Parlamentarnom skupštinom Saveta Evrope, isključivo sa nama, koje smo parlamentarke, odbornice u javnom životu, ili smo u službama Skupštine, zar smo tako odabrale, znači isključivo sa nama da se dobiju podaci koliko smo izložene nasilju razne vrste u parlamentima. I podaci koje ste čuli jesu opominjući za one koji inače smatraju da je nasilje verbalno, da je zastrašivanje, seksizam, progoni, omalovažavanje, da je nedopustivo u bilo kojoj ustanovi, a nekmoli u parlamentima Evropske unije, sveta ili u našem parlamentu. Ali se ta nasilja dešavaju. I uprosečeno, dakle, mi smo izložene samovolji bilo kog od naših muških kolega poslanika da smatra duhovitošću, da smatra slobodom govora, da smatra svojim pravom, da nas, žene u parlamentu, omalovažava, vređa, zastrašuje, obeshrabruje ili izriče tvrdnje koje nemaju veze sa našim radom, sa našim delima, sa našim rečima, nego se odnose na naš izgled, na naše porodično stanje, na naše privatne živote. I ne u mom parlamentu bi značilo da se njima objasni da se to ne sme. Kad ih već babe nisu naučile da se to ne sme, onda mora neki propis da ih nauči da se to ne sme. U ovom parlamentu je bilo takvih događaja, Boga mi zamašan broj. I najčešći odgovor od kolege koga upozorite da ne može to da radi je ili podrugljiv smeh ili rečenica: ma nisam ja to tako mislio kako ti kažeš. Prijatelju, da si išta mislio, ne bi ti izgovorio to što izgovaraš. A na nama je da ne dozvolimo da se tako obraćaju nama, da bi mogle da se jasnije borimo da se tako ne obraćaju ni jednoj ženi. Daću vam par primera. Jedan, bez imena, naravno, znači jedan i danas vrlo važan političar je meni pokušao da objasni da sam ja inače lepa žena, i subotom i ponedeljkom, samo sam malo krupna. Ja kažem: prijatelju, reč koju tražiš je debela, a nićeš me kuvati da ti je važna krtina, nićeš me ženiti da ti je važna oblina. Ako imaš nešto da mi kažeš na ono za što ja zastupam, za čega se borim ili šta radim, samo napred. Ali te bajke da ćeš mene sprečiti da se borim za ženska prava, za demokratiju, tako što ćeš mi reći da sam ružna i debela, stani u red, taki budala, puna Srbija. I nijednom još nije uspelo da me obeshrabri. Jer sam imala babu koja me naučila sve o feminizmu. U rečenici: ne daj nase, raspala se. Ova konferencija služi tome da jedna drugoj pružimo podršku i da jednu drugu ne damo nasilju u našem društvu. Sa porukom da nismo važne mi. Važne su one koje dolaze posle nas. Da one ne moraju da se bore sa muškarcima koji sami sebi smatraju vlasnim da me omalovažavaju i koriste verbalno nasilje. Ne u našem parlamentu, ne u vašim lokalnim skupštinama. Ne dajte to. Hvala puno. Kao što sam najavila, jedno od anonimnih svedočenja. Branila sam kvote u politici. Borila sam se i protiv nasilja nad ženama i za ženska prava. I naravno, nisu svi bili srećni zbog toga.
Sva pažnja javnosti bila je usmerena na mene. Bila sam žrtva psihološkog uznemiravanja 4 duge godine. U stvari, bila je to tako dobro organizovana kampanja blaćenja, po novinama, na društvenim mrežama, reči pune mržnje, mizoginije, vređanja, agresije i klevete. Sve sam to već čula. Svinja, prostitutka, kurva, glupa plavuša, guska, jadnica, nesposobna, debela, ružna, strašilo, loša frizura. I toliko toga još. Osjećala sam se kao da me živu jedu. I nije bilo nikoga od autoriteta kome sam mogla da se požalim. Jednoga dana na sastanku pukla sam. Nikada neću zaboraviti reči jednog kolege. Bilo kako bilo, vi žene samo znate da se šminkate i plačete. Sledeća je draga koleginica Dubravka Filipovski. Zahvaljujem, Elvira. Veliko mi je zadovoljstvo što sam u prilici da vas pozdravim, što mogu da konstatujem da smo se i ove godine, iako je subota, iako svi intenzivno radimo, iako je kraj godine, okupile u ovom broju, što možemo da prenesemo jedna drugoj i energiju koju osjećamo u želji da se, kada je u pitanju ova oblast, i dalje borimo, što možemo jedna drugu da osnažimo, da podržimo i da pošaljemo jednu snažnu poruku sa ove konferencije, da nećemo da tolerišemo nasilje, da nećemo da tolerišemo poniženje, da nećemo da tolerišemo šikaniranje i da smo u toj borbi zajedno. To je veoma važno da svaka od nas shvati i zbog svake od nas pojedinačno, ali i zbog svih žena u okruženju, kao i zbog činjenice da su već gotovo izvesno od juče zakazani redovni parlamentarni, lokalni i pokrajinski izbori za 26. april ili 3. maj i da moramo imati na umu činjenicu da svaka od nas mora da se izbori za svoje mesto na listama i u političkom životu Srbije. Za ovu temu je veoma važan dijalog. Dijalog između muškaraca i žena. I mnogi od nas, narodnih poslanica, na ovakvim skupovima posebno ukazujemo na to. Ovo su možda i konferencije kada su uglavnom žene, ali ja danas primećujem i kolege muškarce. Znam da je ovde sa nama predsednik Skupštine grada Kragujevca i vi ovde u drugom redu, ne znam vam ime, i vi malobrojni koji ste došli, dobro ste došli, jer pitanje rodne ravnopravnosti i pitanje položaja žena u Srbiji nije žensko pitanje. To je pitanje svih nas, jer nema demokratizacije društva, nijednog društva bez rodne ravnopravnosti. Iako se naš normativni okvir u Srbiji konstantno unapređuje, a broj prijava nasilja u porodici i partnerskim odnosima konstantno raste, stepen rodno zasnovanog nasilja u Srbiji je i dalje visok i zahteva kontinuirani i još snažniji sistematski odgovor države i celog društva. Pored zakona koji se primenjuje već 2 godine i nešto i verujem da su vam poznati rezultati primene zakona, moje mišljenje je da u narednom periodu moramo obratiti pažnju na činjenicu kako prepoznati nasilnika, dakle na prevenciji, i da još više damo podršku ženama žrtvama nasilja. Od pre nekoliko meseci se primenjuje i zakon o besplatnoj pravnoj pomoći. Svaka žena koja je žrtva nasilja, kada zakuca na vrata bilo koje lokalne samouprave, ona odatle ne sme izaći nezadovoljna i mora dobiti besplatnu pravnu pomoć. I ja ovo svoje kratko izlaganje želim da završim sa dve žene koje su žrtve nasilja, koje su na mene ostavile poseban trag. Jedna sa juga Srbije, koja je žrtva nasilja i koja je zbog stereotipa i predrasuda odlučila da živi sa svojom porodicom i da to nasilje trpi, jer kaže: ko sam ja ako sam raspuštenica, ako sam odlučila da ne budem sa svojom decom? I ona kaže: kad on, moj muž, uđe u kuću, ja prvo zatvorim oči, jer ne znam da li će da me udari ili će da me poljubi. A druga je
me je zamolila da kažem njeno ime i prezime. To je Bojana Obradović-Veljković. Bojanu je muž, policajac, šutirao i dok je dojila dete, a onda su njihova deca dodeljena ocu nasilniku. Zašto? Zato što je Bojana otišla od kuće, pronašla posao i plata koju prima je manja od njenog bivšeg muža. Ona nije vlasnica ni jedne kuće i odluka Centra za socijalni rad je da njihova deca pripadnu mužu nasilniku. To je nešto što uvažene koleginice moramo menjati u vremenu koje je pred nama. I ona kaže, kada prvi put krene da vas udari ili vas udari, odmah se okrenite i idite, jer će se to sigurno ponoviti. Nemojte produžavati agoniju čekajući ili verujući na reč da će se to promeniti. Neće i može biti samo gore. Zahvaljujem se Dubravki Filipovski i dajem reč Ljupki Mihajlovski. Izvoli. Dobar dan, drage dame i poneki gospodin. Zamislite kada se spremate za posao i treba da učestvujete na nekom sastanku ili da držite govor, pripremate taj govor, s druge strane razmišljate kako ćete izgledati, frizura, odeća, ko ima decu, da li je spakovala sve deci što treba, krećete užurbano na posao, dolazite na to mesto i negde 5 minuta pre početka sastanka, vama važnog sastanka, slučajno vam se pocepa čarapa, pukne štikla, polijete se kafom. To je neviđeni stres i vi tako pod tim stresom nekako morate nađete način da ipak nemate vremena da ispravljate to što se desilo, taj incident, morate da učestvujete na tom sastanku. To je ono što prati većinu žena, taj osjećaj konstantnog stresa, što sam sigurna nije tako kada su muškarci u pitanju. Međutim, ono što je karakteristično jeste da ako ste žena sa invaliditetom, taj stres je možda i 3 puta veći. I uvek ste više fokusirani na spoljne faktore nego na to kakvi ćete vi biti na tom sastanku, kakav će biti sadržaj vašeg govora i kako ćete ga vi izvesti. Zato što je neizvesno kada dođete negde, gde ćete sedeti, da li ta prostorija ima toalet, kako ćete se prevesti do tog mesta. I evo i danas vi možete vidjeti da ja ne sedim tamo gde sede sve ostale moje koleginice. Ja sam već vremenom navikla da mi to ne smeta, u stvari mi više smeta što sam stalno izdvojena i što onda svi mogu da vide ako odem ranije, a to nije lepo. Tako je bilo i na fakultetu, kada se spremam za ispit, uvek sam se više bojala u kojoj će prostoriji biti taj ispit, pa kad onda krene tumbanje, pa se profesorka zadiha da to zadiše da bude u adekvatnoj prostoriji, onda mi kolege kažu skupo ćete koštati ovo. Stalno ste pod pritiskom da vi morate da budete 5 puta bolji. Ne samo od svojih muških kolega, već i od svojih ženskih koleginica kada imate invaliditet. Jer niste percipirani kao konkurencija. Politika je nešto što bi trebalo da podrazumeva određenu moć. Moć da nešto menja. Da li žena i moć idu zajedno i da li žena sa invaliditetom i moć mogu da idu zajedno? Ako u jednom trenutku vi danas iz pozicije moći prezentujete neku politiku, a u nekom drugom trenutku morate da molite da vam neko otvori vrata ili da vas neko, ne daj Bože, nosi u stepenice. Međutim, to naravno ne znači da mi treba da odustanemo od te borbe. Mi ne smemo da odustanemo, ni jedna žena, prvenstveno zbog onih 28 ubijenih žena u ovoj godini u Srbiji i zbog onih žena koje prvo što urade zažmure, jer ne znaju kakva će povratna reakcija biti njihovih partnera. Dakle, mi ovde koje da li imamo stvarnu ili percipiranu moć, smo jedna sila žena koja ne smiju nikada odustanu i koliko god nam bude teško, koliko god pocepanih čarapa, prolivenih kafa i tako dalje, moramo da nastavimo, da se borimo, da se naš glas čuje i da podržimo sve one žene koje nije imao ko da podrži i koje nisu imale u sebi tu snagu koju danas svaka od nas koja sedi ovde ima. Hvala vam.
Hvala puno, Ljupki. Jedna priča koja se upravo vezuje za ono što je ona rekla. U stvari, trebalo bi prosto jednostavno da zaboravimo da smo žene. Možda bi to upalilo. Svaki trag ženstvenosti mora nestati. Ni podaštavajući komentari o boji kose, fizičkom izgledu ili odeći koju nosite, sa pomalo uvredljivim sugestijama za promenu izgleda. Ili sasvim suprotno. Zviždanje i dobacivanje. Nije neka, ali bar ima dobre noge. Suviše je lako, rekli biste. Treba da učinite da postanete što si ćušnijom, a ne da radite odgovoran posao i vodite računa o svom fizičkom izgledu istovremeno. A šta ako bih ja želela i da budem sjajna i da nosim suknje, haljine? Šta ako bih želela da budem predsednica odbora ili predsednica skupštine i da radim stvari po svom bez konstantnog podsjećanja na to da sam žena? Sledeća je Marija Janjušević. Zahvaljujem. Pozdravljam svoje koleginice i sve naše današnje gošće i goste. Zaista je veoma važno što evo već sedmi put u kontinuitetu mi na ovaj dan možemo da razgovaramo o ženama. Koliko je i za mene lično i za sve one građane koje ja predstavljam važno pitanje i položaj žene u Srbiji, govori i to da ja inače bojkotujem rad parlamenta i bojkotovaću i izbore, ali sam danas ovde zbog svih onih žena koje nisu mogle da budu danas sa nama, koje nemaju prilike da dođu u ovaj parlament i verujem i da sve vi ovde prisutne takođe imate na umu koliko je velika naša odgovornost za sve one žene koje misle, koje gledaju u nas, očekuju neku pomoć i podršku i važno je pre svega da im pomognemo da sačuvaju i da steknu svoje samopouzdanje. U nekom mom iskustvu rada u parlamentu, gubitak samopouzdanja, gubitak podrške iz okoline ispostavio se kao najveći problem. Mislim da je najvažnije naći pravu meru. Mi žene svakako moramo biti solidarne jedna prema drugoj i ne smemo dozvoliti da budemo zloupotrebljene, ali isto tako ne smemo dozvoliti da ni među nama bude onih koji će podržavati bilo kakvu vrstu nasilja. Zato kažem, prava mera je najvažnija. Nećemo obraćati pažnju uopšte na osobe kojima je važna naša čarapa, naš izgled. Mi ćemo se držati suštine. Mislim da i to što se iz godine u godinu ovde susrećemo i ove važne teme možda i ponavljamo, sigurno može da da napredak. Evo, imali smo prilike i da čujemo da je pre samo 15 godina u ovom parlamentu bilo 6 žena, a danas ih je 92. Možda smo mi time došli nekim zakonskim iznudama, da tako kažem, ali one su očigledno dale efekat, kao što će sasvim sigurno dati efekat to što smo uporne da se sastajemo, što prenebregavamo neke druge razlike među nama i što se borimo za bolji život svih žena u Srbiji, a ja sam sasvim sigurna da se slažete i svih žena u okviru naših porodica. Jer mi za bolji naš život nećemo moći da se izborimo bez muškaraca, ne smemo dozvoliti ni da dođe do nekog otuđenja, dakle, pokazat ćemo im svojim ličnim primerom. Hvala vam mnogo što smo ovde danas zajedno. Hvala, Marija. Naravno da nasilje pogađa i žene u politici. Iako smo političarke, mi smo žene kao sve druge. Podsećam vas da mnoge žene doživljavaju nasilje na radnom mestu ili kod kuće, tako da se to vrlo lako može dogoditi svima nama. A razlozi za to nisu ništa drugačiji od onih koji postoje van parlamenta. Suština je zapravo u vezi između moći i dominacije. Moć može učiniti da se osjećate da možete činiti šta vam je volja bez ikakvih posledica. Mi kao žene zakonodavci moramo dati primer.
Stoga kažemo da zakonima, kodeksima ponašanja, kvotama, savjetnicima, brojevima za hitne slučajeve, istragama, psiholozima, informativnim kampanjama, prikupljanju podataka i obukama. Ali pre svega, od suštinskog je značaja da o tome govorimo i onemogućimo nekažnjivost. I nikad ne zaboravimo da to što ne čujemo uvek za slučajeve nasilja ne znači da ih nema. I sada mi je veliko zadovoljstvo da mogu da dam reč uvaženoj koleginici Nadi Lazić. Drage prijateljice, srdačno vas pozdravljam i drago mi je da smo se, iako je subota, okupile ovako velikom broju. I evo, ovo je 7. konferencija. Ja ću pokušati, odnosno zadatak mi je bio da pokušam kroz Pekinšku deklaraciju, kroz razna dokumenta da provučemo ovu našu priču, da vidimo od kada datira ta borba protiv nasilja nad ženama i uopšte tema ravnopravnosti žena. Dakle, ako kažem da su savremena društva svesna da je preduslov za istinsku demokratiju rodna ravnopravnost, neću vam reći ništa novo, ali žene su i dalje nedovoljno zastupljene u političkom i javnom životu, pogotovo na mestima donošenja odluka. To je činjenica koju ćete se složiti, svi mi manje više znamo. A kad se pogleda kroz razna dokumenta, počev od opšte deklaracije Ujedinjene nacije o ljudskim pravima, donete 1946. godine, pa preko konvencije Ujedinjenih nacija o eliminisanju svih oblika diskriminacije žena, do Pekinške deklaracije i platforme za akciju donete 1995. godine, u kojoj je definisano da su ženska prava ljudska prava i da u oblasti nasilja u porodici kao prioritetno pitanje je preporučeno preispitivanje i revizija zakonodavstva i preduzimanje drugih potrebnih mera uz formiranje odgovarajućih mehanizama kako bi se obezbedilo da sve žene uživaju zaštitu od nasilja u porodici koja treba da se tretira kao krivično delo kažnjivo zakonom. Zvuči vrlo suvoporno, ali zapravo je da dokumenat bio kritična prekretnica u fokusu sveta na rodnu ravnopravnost, da skrene pažnju na rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena. Pekinška deklaracija i platforma za akciju su usvojile velika očekivanja za ostvarivanje rodne ravnopravnosti i jačanje položaja žena na pragu novog milenijuma. Ponavljam, to je bilo 1995. godine, mi smo evo na pragu 2020. godine. Pekinška deklaracija ima 38 tačaka i ja želim da navedem samo jednu. To je tačka 25 koja kaže posticati muškarce na punopravno sudjelovanje u svakom obliku delovanja za ravnopravnost. Mi smo danas ovde sve žene. Nema ni jednog poslanika. Bio je jedan kolega gore i ja sam nekako, na početku je bio samo možda 10 minuta i ja sam imala nekako utisak da je više došao kao supervizor, a ne kao neko ko je želeo da aktivno učestvuje u ovoj našoj konferenciji. Dakle, žene su i dalje nedovoljno zastupljene u vladama i na svim nivoima odlučivanja. Što se tiče zakonodavstva, u Srbiji je napravljen pomak kada je u pitanju nasilja. Ja ću navesti samo neke od zakona koji tretiraju ovaj problem. To je zakon o zabrani zlostavljanja na radu. Ne znam u kojoj meri se on koristi i zato bih želela u diskusiji da ako imate primere i ako imate nešto na tu temu da kažete da podelimo iskustva. Zatim zakon o radu koji se isto time bavi. Zakon o zabrani diskriminacije. Krivični zakon po kome je nasilje u porodici tretirano kao krivično delo. Zakon o sprečavanju nasilja u porodici i tako dalje. Znači, niz dokumenata koji u ovu oblast uređuje, odnosno govori se o nasilju u porodici. U međuvremenu, do danas, na međunarodnom planu doneto je niz dokumenata i svi se oni bave nasiljem i borba protiv siromaštva. Dva osnovna segmenta kada je ugroženost žena. U pitanju pomenuću milenijumske ciljeve donete 2000. godine, kada je rečeno da su od 8 ukupno ciljeva, ja izdvojit ću 2, iskorinjivanje ekstremnog siromaštva i gladi i promovisanje jednakosti polova. Nažalost, u mnogim zemljama nisu postignuti ovi ciljevi, niti je iskorinjeno siromaštvo, niti je postignuta jednakost polova. I konačno, 2016. godine Ujedinjene nacije su usvojile ciljeve održivog razvoja do 2030. godine, kojih ima 16 i 160
169 podciljeva, znači više su ovo definisani. Želim samo da se osvrnem na cilj 5, nekoga je već i pomenuo, a to je postizanje rodne ravnopravnosti i osnaživanje svih žena i devojčica. Želim posebno da naglasim 3 podcilja, jedan od njih je, kaže, eliminisati sve oblike nasilja nad ženama i devojčicama u javnoj i privatnoj sferi, uključujući trgovinu ljudima i seksualne i druge oblike eksploatacije. Kaže se zatim obezbediti da žene u potpunosti i efektivno učestvuju i imaju jednake mogućnosti za rukovođenje na svim nivoima donošenja odluka u političkom, privrednom i javnom životu i sprovesti reforme kako bi žene dobile jednaka prava na ekonomske resurse kao i pristup vlasništvu i kontroli nad zemljištem i ostalim oblicima svojine, finansijskim uslugama, nasledstvu i prirodnim resursima u skladu sa nacionalnim zakonima. Znači, osnažiti ekonomski ženu, ojačati ženu, a ne da ona bude žrtva zbog toga što je siromašna ili zato što nema sredstava za život i nema gde da se skloni kada je nasilje direktno protiv nje upereno. O sprovođenju ciljeva održivog razvoja biće govora na sesiji 3, pa ja ne bih više o tome govorila. Dakle, mi smo mislili da smo pitanje nasilja nad ženama zakonodavno uredili, da smo na dobrom putu da se stanje popravi, a evo došli smo u situaciju da na pragu 2020. godine govorimo o nasilju nad ženama u parlamentu, instituciji koja mora da bude model za sve druge nivoe vlasti, za društvo u celini, koje treba da bude radno mesto za žene i muškarce koji mogu ispuniti svoje obaveze podjednako, potpuno, slobodno i bezbedno. A to je važno za efikasnost ove institucije, za imidž parlamenta u očima javnosti i kao model za postizanje rodne jednakosti u društvu. Ako ovde toga nema, ako smo ovde svedoci, odnosno ako se u parlamentima otkriva da postoji i seksualno uznemiravanje i postoje pretnje i postoje razni drugi oblici psihičkog zlostavljanja i tako dalje, pa pretnje i batinama i tome slično, onda takva institucija ne može biti uzor drugim nivoima vlasti i uopšte društvu u celini. Nažalost, istraživanja su pokazala, čuli ste i te podatke, da u parlamentima širom sveta postoji seksualno uznemiravanje i polno bazirano nasilje, kako prema poslanicama, tako i prema ženama zaposlenim u parlamentu. To je isto poseban problem koji se zapravo nigde ne vidi i to je generalno štetna pojava za demokratske institucije i za demokratiju uopšte. Ja se nadam da ćemo u diskusiji, pošto vi dolazite iz lokalnih uprava, iz lokalnih parlamenata, da čujemo iskustva i opažanja po tom pitanju i bilo bi interesantno sprovesti jednu anketu u našim institucijama, odnosno u našim parlamentima i upravama i kako među odbornicama, tako i prema među zaposlenim ženama i bilo bi vrlo interesantno videti kako bi se tu statistika dobila. Ja bih želela zato da u diskusiji razmenimo iskustva i čujemo vaše mišljenja. Hvala vam. Hvala puno, Nadi Lazić, i da bih ostavili vremena za diskusiju, odmah dajem reč Nataši Mihajlović. Hvala, ja ću biti vrlo kratka zato što mislim da je važno da današnji dan iskoristimo i da čujemo vas, a svaki ovakav skup koji se tiče žena i našeg mesta u društvu i našeg mesta u poslu kojim se bavimo, ja vidim kao priliku da se dodatno ohrabrimo, da jedna drugu podržimo, jedna drugu da motivišemo i pokrenemo na još posvećeniji rad u uspostavljanju onog sistema vrednosti koji može da doprinese i trajnom miru i uspostavljanju dijaloga i izgradnji demokratije. Kada razmišljam o ulozi žene u politici, ne mogu da tu temu razdvojim od mira i dijaloga, zato što smo mi te koji monolog pretvaramo u dijalog. Mi smo te, kao što rekoh, koje uspostavljamo sistem vrednosti. Mi smo one koje svojim radom moraju da utiču i na svoju okolinu, da ohrabre druge žene, ali i da naše muške kolege
dovedemo za sto i razgovaramo o onome što je neophodno da se uradi u našem društvu. Ja mislim da je danas onaj trenutak kada možemo svi da prihvatimo savet Gocine babe i da ne damo na sebe. Hvala. Hvala, i pre nego što otvorim diskusiju, daću reč od narodnih poslanica još Tatjani Macuri. Zahvaljujem, Elvira. Sad ovako kako smo sele nekako ispred vas, izgleda kao da mi vama govorimo o nečemu što vi ne znate, a ja sam sigurna da ste vi u najmanju ruku lično upoznate sa većinom od ovih problema koje smo mi danas iznale. Neke su govorile o svojim ličnim primjerima, neke su govorile o podacima koje imaju, ali sam sigurna da ste se vi sa većinom od tih problema u praksi sreli. Ja ću samo da se osvrnem na kratko, a jako je lepe ove izvode iz svedočenja parlamentarki pripremila Elvira za ovu diskusiju, i ja bih samo da se osvrnem na nešto što nosi ovo moderno vreme. Moderno vreme donosi moderne komunikacije i dostupnost svih nas političarki na društvenim mrežama, gde smo bez izuzetka, mogu da kažem bez obzira da li danas predstavljamo vlast ili opoziciju u Srbiji, izložene strahovitom nasilju. Možete slobodno da uporedite bilo koju od nas sa bilo kojim našim kolegom i vidjet ćete da su žene u nekoliko puta većoj meri izložene tom virtuelnom nasilju na internetu u odnosu na sve naše kolege. To nasilje kreće od same najave da ćete negde da gostujete na televiziji, pa do toga kakav vam je nastup u parlamentu, pa do najbanalnijih načina na koji može to nasilje da se svede. O mnogima su to tu govorile moje koleginice, od toga kako izgledamo, da li na glavi nosimo ovo ili ono, a nešto u glavi nosimo, i način na koji ćemo da se bavimo problemima koji se tiču svih građana. Ja ću vam navesti samo jedan primer. Nedavno sam po prvi i jedini put gostovala na jednoj komercijalnoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, gde je pre mene gostovao moj skupštinski i partijski kolega dva puta. Niko jednu jedinu ružnu reč na njegovo gostovanje, na njegovom profilu, na društvenim mrežama mu nije uputio. Ja sam dobila salve uvreda i pre, a posebno nakon tog gostovanja. Dakle, nikako tretman političara i političarki u javnoj sferi, u društvenom životu u Srbiji nije isti. Između ostalog je i način na koji se vode političke organizacije isto jedno pitanje kojim treba da se bavimo. U parlamentu Narodne skupštine Republike Srbije imamo nekoliko političkih stranaka, i u vrhu tih stranaka nemamo skoro pa ni jednu liderku. Zašto kažem skoro pa ni jednu? Dakle, jedina parlamentarna stranka danas u Srbiji je Stranka moderne Srbije, koja ima liderku u vrhu svoje organizacije, i to tako što je ona kopredsednica. Dakle, ja sam jedna trećina liderke političke organizacije u parlamentu Republike Srbije. I mogu vam reći da jedna je prilično neprijatna situacija sa tim u vezi, s obzirom da ja imam jednako pravo kao i svi drugi lideri, bez obzira da li se nalaze u vlasti ili opoziciji, danas da govorimo o različitim temama. Međutim, nekako su uspeli da dođu do jedne trećine mene i da meni pravo na to da imam svoje mišljenje o različitim političkim temama danas u Srbiji uskrate. Dakle, počela sam sa ovim kakvo je nasilje prisutno na društvenim mrežama. To je nasilje koje je prisutno i u društvu, mnogo izraženije prema ženama nego prema muškarcima, i moja poruka danas nije samo ne u mome parlamentu, nego ne i u mojoj Srbiji. Obećala sam Tanji primere da sa Facebooka i sa Twittera iz ovih svedočenja žena. Ti histerična ženo, nađi sebi muža. Ljubomorna si na žene koje su tukli i silovali. Ne brini, na tebe će uskoro doći red. Bićeš sledeća Joe Cox. Na Facebooku, na Twitteru, neprestano. Pretnje silovanjem, gnusne fotošopirane slike, pretnje smrću. Zapalit će mi kuću, učutkaće me. Kaže da mi je glava ucenjena.
Policija još uvek ne zna ko je u pitanju, njegov nalog je i dalje aktivan i nastavlja da mi preti. I sada, drage koleginice, odbornice, poslanice i gošće, na engleskom bi se reklo the floor is yours, ja bih otvorila diskusiju i ohrabrila vas da slobodno pričate ili o primerima ili o nedostacima primjena zakona, na primjer o kojima je pričala Nada, da se nadovežete na sve što ste čule od dragih koleginica iz Ženske parlamentarne mreže. Izvolite. Slobodno se javite, ja ću, da, potrebno je pritisnuti tu poslaničku jedinicu i kada vam mikrofon bude crven, ja se nadam da će to funkcionisati, tu sam videla jednu ruku, izvolite, prvo se predstavite, pošto se ne znamo, izvolite. Odbornica u Skupštini grada Novog Pazara i slušajući sva vaša izlaganja, kao što je neka od vas i rekla, mnogo toga već znamo, mnogo toga i jeste deo našeg iskustva na ovaj ili onaj način, ali ono što sam htela da istaknem ovom prilikom i da ne uzimam previše vremena ostalima koji žele da diskutuju jeste da je naš lokalni parlament jedan pozitivan primer odnosa prema nama, ženama koje učestvujemo u političkom životu grada, posebno naše kolege koje prepoznaju i naše kvalitete i naše ambicije i naše potrebe da se uključimo sugestijama, diskusijama, predlozima, akcijama u razne segmente života i onoga što nas očekuje kao obaveza nas odbornike, da nam ustupe mesto, da nam daju vetar u leđa i da nas ni na koji način ne omalovaže, ne diskredituju, niti da nam umanje bilo koju šansu da nešto uradimo. Eto, ističem taj pozitivan primer i ono što je veoma bitno jeste da je upravo zbog toga naš ženski forum jedna veoma masovna i jaka organizacija unutar naše političke opcije. Ujedno vas sve pozdravljam, zahvaljujem na pažnji. Hvala puno, izvolite. Tu, da, samo pritisnite, e tako. Dobar dan svima, ja sam Vidosava Milinković, odbornica u Skupštini opštine Ivanjica. I zamolila bih vas na razumevanju, prvi put govorim na ovako nekom skupu, pa ako se zbunim. Ja bih isto istakla da u našoj skupštini opštine Ivanjica imamo jedan lep prijateljski odnos i pun poštovanja, bez obzira na stranačku pripadnost i na rodnu pripadnost. Što se tiče borbe za rodnu ravnopravnost, imamo punu podršku lokalne samouprave, ali nemamo tu neku podršku samih žena. One su nam nekako nezainteresovane. Pa bih ja iskoristila ovu priliku da jednostavno kažem da svako treba da da neki svoj doprinos u toj borbi za ravnopravnost, u toj borbi da nađe neko svoje mesto u društvu, a pogotovo u solidarnosti između žena. I još bih naglasila da je možda najbitnije to neko samo ekonomsko osnaživanje žena u toj borbi za rodnu ravnopravnost, jer jaka žena, jaka porodica, jako društvo, sve ide jedno za drugim. I još bih istakla da jednu osobu treba vrednovati prema svojim osobinama, prema svojim sposobnostima, a ne prema polu, prema novcu koji poseduje, prema rasama i ostalo, a nas je priroda stvorila različite i takvi treba i da ostanemo. I još bih iskoristila da možda ovaj zakon o rodnoj ravnopravnosti, o zaštiti od nasilja u porodici, mnogi zloupotrebljavaju. Sad dolazi do nekih situacija da kažemo ja sam žena i meni ne sme niko ništa. Kao što je nekad bilo, rodilo se muško, rodio se Bog. U
u nekom takvom metaforičkom, znači moramo voditi računa da sve to ide u nekom pravom smislu, u nekom pravom cilju i da svak mora da izbori neku svoju ravnopravnost u samoj porodici, jer zakon ne može da reguliše odnose u porodici, on samo može da pomogne u tim ekstremnim slučajevima. Toliko od mene, hvala. Dobar dan. Ja sam Milica Štrbo, dolazim iz Niša, odbornik sam Srpske napredne stranke u Skupštini grada Niša. U stvari, posle ovih diskusija... Dobro. Nije problem, naravno. Ja posle ovih dobrih primera, nažalost, moram da kažem jedan loš primer iz Skupštine grada Niša. Mi smo, nažalost, bili u prilici da čujemo jedan školski primer seksističkog govora kolege odbornika iz Srpske napredne stranke. On je za govornicom govorio o tome da su žene programirane za rađanje, da bludnice materinstvom se upisuju u normalne žene. Onda je naveo primer Marksa, koji je u stvari rekao da je ženska snaga u njenoj slabosti. I tako citirao nešto Nikolu Teslu i mnoge. Tu postoje sad dva problema. Ja sam izašla, naravno, posle njegovog izlaganja i u stvari mu skrenula pažnju da je to nedopustiv način kako se govori u parlamentu. I nisam dobila podršku od naših kolega, praktično ni od koga, sem jedne koleginice, ona je iz pokreta socijalista. To se tako završilo, ni predsednik Skupštine maltene ga nije opomenuo, o tome su kasnije pisali mediji u Srbiji, međutim, dodatni problem je što kolega uopšte nije svestan da je rekao nešto što je neprimereno. On je jedan pristojan, fin čovek koji je potpuno zapanjen u čemu je problem. On citira Marksa i Teslu i, mislim, vraća nas u 19. i početak 20. veka. Malo sam ponosna na sebe što sam rekla ne u mom parlamentu. Izvolite, da, u drugom redu. Ja sam uključila. Dobar dan, hvala vam puno što se bavite nasiljem. Izvinite, malo trema. Ko me ne zna, ja sam Hajrija Ramadani, prvi osnivač koje su osnovale žrtve nasilja. To je prva organizacija koja postoji u Evropi, inače, koje su osnovale žrtve nasilja. Osnovali smo ovo udruženje iz razloga zato što se žrtvama ne pruža adekvatna pomoć. Znači, rešili smo da kažemo stop nasilju i mi nismo žrtve nasilja, mi smo neko ko pokušava da ne bude žrtva. Žrtva je samo ona koja je ubijena i koja više ne može da dođe ovde. Žrtve nasilja, kad god traže od nekog pomoć, i kad smo mi isto rekli da ćemo da osnovimo udruženje, prvo su nam se smejali, pa vi ste žrtve nasilja, šta ćete vi da osnovite? Ali evo, mi već 3 godine pokazujemo jako dobre rezultate, stvarno radimo i idemo direktno kući da vidimo šta se dešava ako žrtva ne može da izađe. Jer apsurdno je doneti odluku sud da dodeli ćerku čoveku koji je bio 15 godina u zatvoru, izašao iz zatvora i ćerku dodeljuje njemu. To se trenutno bilo dešavalo u Požarevcu. I kažem, kako institucija da radi. Ja sam lično žrtva nasilja, ja sam se borila, još se borim. Znači, 5 godina traje sudstvo. Znači, meni su oduzeli sve. Moj sin je pobjegao preko. Zašto? Zato što nije imao adekvatnu pomoć. Rekao je, kad bude država imala zakon, on će da ostane ovde. Ja želim da ga vratim,
i želim da dokažem da ovde ima zakona i želim da dokažem da je ovo Beograd koji ja volim i borim se za to. Prema tome, kažem vam, žrtve nasilja ne dobijaju adekvatnu pomoć. Prvo, zašto žrtve nasilja dobijaju istekli rok hrane? Zašto ih lomite dostojanstvo? Zašto žrtve nasilja dobijaju polovnu garderobu? Zašto im lomite dostojanstvo? Pitam vas, zašto kažete da ima besplatnu pravnu pomoć kad samo otkucaju i kažu idite sad na suđenje? Pripremite žrtvu nasilja na suđenje. Na suđenje ima još mnogo prepreka. Treba da se plati 60.000 dinara. Veštačenje. Sad izvinite, malo i trema. Imam puno toga da vam kažem. Znači, žrtva nasilja, mi želimo i kažem vam, idemo svugde i nudimo svim institucijama da pomognemo. Oni nama, mi njima. Ne može u Centru socijalni rad da kažu kad ste vi izašli iz kuće. Nijedna žrtva nije izašla iz kuće. Ona je isterana iz kuće. Nijedan sudija nema pravo da otkrije adresu žrtve gde sudija traži javno pred nasilnikom gde živite, još se dere sudija na njega. To se doživio moj sin. Zašto? Znači, molim vas da institucije, znači, nije borba nasilja da rešava pojedinac ili organizacija. Borba nasilja treba da nam postane način razmišljanja i života. Mi želimo, ja mogu da se zahvalim ovom momentu gradonačelniku Novog Pazara, gradonačelniku Bora, gradonačelniku Šida, predsednik opštine Bogatić, koji je prepoznao problem u Srbiji i organizovali su nam tribinu. Mi nema gde ne šaljemo molbe da idemo da pravimo tribine gde se neće odazvati. Ne žele da se odazovu. Znači, mi hoćemo da im ukažemo gde je problem, hoćemo da im pomognemo i hoćemo da kažemo šta doživljava žrtva nasilja dok se bori. Mi posle toga mi doživljavamo nasilje od strane institucija. Znači, ne može da traje sud 10 godina. Kako ta majka sa troje dece da plaća stan od 200 evra i plus troškove? Znači, ne može ni jedna majka. Dajte, molim vas, kako to dete da kupi knjige? Ko će da školuje to dete? Mi smo ti koji stvarno pišemo direktorima škole da daju udžbenike tom detetu. I prvo što bi trebalo da se uradi u Srbiji, da sve škole imaju iste udžbenike. Imamo problem, jer uvek je drugi izdavač. Da nađemo, zašto ne bi deca menjali između sebe udžbenike ako već mogu. Znači, molim vas i opet vas molim da sprečimo nasilje, jer svi nešto radimo, a povećava se broj ubistva žena, a ako 30 žena ubijene svake godine, mi imamo potencijalnih 60 nasilnika, jer ostalo je bez dece, bez roditelja, ta deca su ostali. I zato kažem, nadam se da ćete prepoznati ovo da je veliki problem u Srbiji, jer povećavaće se svake godine ako nešto ozbiljnije i konkretnije ne uradimo. Hvala vam. Posebno hvala vama na ličnom primjeru i na iznošenju nedostataka. Ono što moram da naglasim je, svesni smo mi i zaista se bavimo ovom temom aktivno. Znam da rezultati nisu zadovoljavajući. Što se tiče besplatne pravne pomoći, zakon je tek počeo da se primenjuje 1. oktobra ove godine. Stoga na lokalu ima još problema, ali moramo da radimo na poboljšanju istog. Što se tiče samog zakona o sprečavanju nasilja, on je usvojen 2016. primenjuje se od jula 2017. Obuke su u toku. Slažem se u potpunosti da je nedopustivo da, ne znam, neko u Centru za socijalni rad se ophodi prema žrtvi tako kao što ste vi to izneli, ali hvala puno na ukazivanju na ove stvari. I u zadnjem redu, u istom sektoru, sam videla jednu ruku. Izvolite. Ja bih vas zamolila samo da nam date neku kancelariju da radimo. Eto, to je to. Nemamo kancelariju. Hvala vam. Tražimo, molimo. A znamo o kom gradu je reč ili opšte? Dobar dan, ja sam Jelena Grubačić i odbornica sam Skupštine opštine Vračar. Htela sam samo da kažem da se nadam da danas kad se završi ovaj lep dan, iako tema je
U suštini tema je lepa jer se borimo da ispravimo tu neravnopravnost, ali svakako nadam se da nećemo samo otići kući i reći ovo je bio lep dan i baš je dobro što sam imala prilike da čujem ovako jake žene, nego da ćemo zaista preuzeti neku akciju i učiniti nešto da pomognemo drugoj ženi, a ne da je osuđujemo i da ćemo sve raditi na tome da zaista postignemo i ravnopravnost u svakom smislu i da iskorenimo nasilje i da se zalažemo za sve ove, kako da kažem, ciljeve održivog razvoja. Hvala. Hvala vama puno. Trenutno sam videla minimum tri ruke, tako da ću vas zamoliti da budemo koncizne i kratke, da bi mogli da pređemo, da koliko toliko se držimo agende. Znači, desno, gospođa Sivi Sako, pa tu u sredini je neko bio i vi u prvom redu, isti sektor. I tamo. Dobro, znači, krenut ćemo od ovog sektora. Izvolite. Zahvaljujem. Moje ime je Adrijana Anastasov, dolazim iz gradske opštine Palilula Niš, ja sam predsednica skupštine te opštine, a u prethodnom mandatu sam bila narodna poslanica ovde u Republičkom parlamentu i uvek je čast i zadovoljstvo kada sam sa vama na nacionalnim konferencijama i hvala vam na pozivu i za grad Niš, ali pre nego što kažemo jedan pozitivan primjer iz svoje opštine, samo radi istine, odbornica Milica Štrbo iz Skupštine grada je rekla da je odbornik Srpske napredne stranke, odbornik Srpske radikalne stranke, ali eto, nije bitno, ali radi istine sam želela da kažem. Što se tiče gradske opštine Palilula, ja sam od 2016. na čelu te skupštine i mi smo jedna od retkih opština koja ima strategiju za unapređenje rodne ravnopravnosti koja prati nacionalnu strategiju i rodno budžetiranje od 2018. Dakle, 2018., 2019. i sada 2020. godina. Izdvajamo sredstva za projektne aktivnosti vezane za oblast zdravstvene zaštite žena, nezaposlenosti žena, oblasti obrazovanja, sporta, kulture. Radimo tribine zajedno sa Sigurnom kućom u Nišu i Centrom za socijalni rad vezano za porodično nasilje. Zadnju tribinu koju smo radili smo za vršnjačko nasilje, tako da imamo puno tema, imamo dobru žensku odborničku mrežu, sa mnom je koleginica iz Demokratske stranke, imamo sve partije participiraju i zaista smo složne kada govorimo o nekim temama koje su važne za svaku oblast društva u kome se nalazimo. Kao što znate, Niš je na jugu Srbije, gradska opština Palilula je jedna od najsiromašnijih. Ima puno tema koje su bitnije od rodne ravnopravnosti, ali prosto ja mislim da svako ko želi može da nađe način da prosto nametne tu temu. Ja sam to uspela i moja ženska odbornička mreža je to uspela. Ja sam na to jako ponosna. Grad Niš je grad koji ima muškog gradonačelnika, muškog zamenika gradonačelnika, svih pet predsednika gradskih opština su muškarci, svih zamenici su muškarci, ja sam jedina žena na funkciji izvršnoj, odnosno u zakonodavnoj vlasti, tako da mi napredujemo, ima puno žena sada članica opštinskih veća, dve članice gradskog veća, imamo nekoliko žena koje su na čelu ustanova i direktorki javnih preduzeća, ali i dalje to nije dovoljno dobro. Međutim, vidim zaista puno napretka, vidim da žensku solidarnost, vidim da radimo zajedno, da pričamo zajedno, da se podržavamo i vidim podršku kada se dešava i ovo što se desilo u Skupštini grada Niša, ali eto, ja kao predsednica Skupštine zaista ne dozvoljavam na taj način i mislim da je predsednik Skupštine taj koji na najbolji način treba da odreaguje kada se desi ovako nešto prema ženi koja je odbornica, tako da ja to ne bi dozvolila u svojoj Skupštini. Hvala još jednom, prijatno. Izvolite. Poštovane, da li se čujem? Ka sebi mikrofon. Poštovane koleginice, odbornice, ja sam Milanka Vlajić i dolazim iz Aranđelovca. Odbornica sam, naravno. U našoj lokalnoj samoupravi ima zastupljenih žena, možda nešto malo više muškaraca, ali nije to poenta i nije to nešto zbog čega sam se javila. Mahom dobro funkcioniše i tako dalje. Nema nas baš u broju koliko muškaraca, ali nas niko ne ponižava. Žena je predsednica Skupštine, potpredsednica Skupštine, žene su u svim komisijama, žena je načelnica budžeta i tako dalje i tako dalje. Ali to nije razlog što sam se javila.
Ja sam htela da vam kažem, slušajući sve ovde, a imam dovoljno godina i dajem sebi za pravo da mogu da se obratim samim životnim iskustvom, pa muškarci su naši sinovi, muškarci su naša braća, muškarci su naši očevi. A ako mi kao majke, kao bake, kao sestre, kao tetke, kao dobro i lepo vaspitavamo tu našu mušku decu i dajemo im ljubav i primer i vaspitavamo naše ćerke i naše unuke da isto tako poštuju svoju braću, školske drugove, drugove sa fakulteta, do ovoga neće doći. Ne može da da niko ono što nije dobio, ono što nema. Znači, u detinjstvu dobijaš i u odrastanju i ljubav i poštovanje i vaspitanje i sve ostalo. Pa vas ja sa ovog mesta molim da se svaka od vas posveti koliko god može onima koji odrastaju pored, da li su komšijska deca od ćerke, od sina, od svoja ili tako dalje. Eto, da bi bilo to sutra bolje i za te neke nove mlade žene koje dolaze posle nas. Ja vam se mnogo zahvaljujem i želim sve da vas pozdravim. Hvala. Ako se dobro sećam, u ovom sektoru je bila jedna gospođa i tamo u prvom redu. Samo pritisnite ovaj veliki... U redu. Dobar dan, poštovanje. Drago mi je da sam prvi put ovde i da vam se obraćam. Nemam baš nekog iskustva pred ovolikim auditorijumom, bez obzira što radim u školi, svakog dana sam pred decom. Dolazim iz Kruševca, član sam Saveta za rodnu ravnopravnost i htela sam, nažalost, žao mi je što ima toliko negativnih primera, htela sam da predstavim našu lokalnu samoupravu kao jedan dobar primer. Mi smo jedna od retkih lokalnih samouprava koja ima na čelu grada gradonačelnicu, imamo zamenicu gradonačelnika, sekretara skupštine, na čelu skupštine nam je muškarac, ali je sekretar skupštine žena. Zamenica sekretara skupštine je takođe žena, imamo pomoćnice, dve pomoćnice gradonačelnika. Od ukupnog broja naših odbornika, 22 odbornice i 48 odbornika, imamo samo poređenja radi 2000. je u našoj skupštini grada bilo tri odbornice. Mislim da je to veliki pomak. U gradu takođe imamo dve žene na čelu javnih preduzeća i osam žena na čelu ustanova čiji je osnivač grad. Želela sam da vam kažem takođe da smo jedna od retkih, pored možda Niša, lokalnih samouprava koja ima lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost koji ove godine ističe i od sledeće godine u pripremi je nov. Tako da naš savet jako vodi računa o ženama tako što ih osnažujemo. Znamo da je problem u ruralnim sredinama, znamo da te žene pored svog posla u kući i bi trebalo ih da se ja se izvinjavam, imam malo tremu, nećete mi zameriti. Pored sveg svog, hvala vam na podršci. Pored sveg svog posla, oko dece, starijih osoba u svojoj kući, bi volele da se bave još nečim, želele bi da budu deo te lokalne samouprave, želele bi da budu članice mesnih zajednica, pa ih na neki način i osnažujemo time što u raznim akcijama održavamo tribine u tim ruralnim sredinama. Imali smo čak i prošle godine jedan projekat Uključi se, iskoristi šansu za žene sa ruralnog područja, gde su se one u okviru tog projekta
obučavale za rad na kompjuterima, onda su pisale, imale su posebne obuke za pisanje biznis plana i time su se samo zapošljavale. Verujte mi, jako im je to značilo. Kad bi bilo više takvih projekata, mislim, i osnaživanja tih žena, ne samo na ruralnom području, nego i u gradskom, mislim da bi nam bilo lakše. Potrudite se sve ovde da nekako osnažujete prvo one pored sebe, pa će i one druge osnažiti one pored sebe, da proširimo nekako tu mrežu kao što je i ova mreža ovde danas ovako mnogobrojna. Nadam se da će biti i dalje. Hvala vam na pažnji. Hvala vama puno. Još jednoj prijavljenoj govornici ću dati, molim vas samo da isključite mikrofon. Još jednoj ću dati reč, pa ćemo, pošto prelazimo svakako na drugu temu, na drugi panel, i tu će biti prilike za diskusiju da bi se držali agende, ali vama sam obećala, izvolite. Zahvaljujem. Ja sam odbornica Svetlana Stanković, dolazim iz lokalnog parlamenta u Šapcu i meni je drago kad je koleginica iznosila da u njenom parlamentu ima dosta žena. SNS je u Šapcu u opoziciji. Pretpostavljam da dosta vas zna da 108 dana štrajkujemo, protestujemo ispred gradske uprave protiv gradonačelnika, ali to nije jedini problem. U našem parlamentu pojedini članovi vladajuće partije i te kako zlostavljaju i psihički koleginice iz SNS-a. Prvo što bih samo rekla, njihove izjave su da su to nepismene žene, da kada izađu za govornicu ne znaju šta pričaju, da treba da se vrate na svoj posao, ako ga uopšte znaju da ga rade, da se vrate u kuhinju gde im je mesto, da se vrate na ulicu odakle su došli. Tako da, prosto, moje koleginice su šikanirane na sve moguće načine. Na tim protestima sam govorila i ja, i posle nekoliko nedelja, to je, zna se, određen red kad ko govori, bez ikakve uvrede sam pričala o stanju u našem gradu. Posle nekoliko dana sam dobila anonimno pismo u kojem su bile takve prostote i vređanja da je, ja sam to odnela svojim nadređenim. Naravno da su me zaštitili, ali hoću da kažem da mi je mnogo žao što u mom gradu nije tako lepa slika kao u Kruševcu, kao u ostalim gradovima gde su koleginice pričale. Ja bih jako volela da se i kod mene nešto promeni i da naše koleginice budu poštovane i cenjene kao u ostalim gradovima. Hvala. Hvala svima, hvala na vašem aktivnom učešću i ohrabrujem vas da i u ostalim sesijama budete ovako aktivne i slobodno se prijavljujete. Neću praviti, pošto ćemo na kraju konferencije imati zaključke, samo ukratko, da ne bude da ništa nismo odgovorile zbog žurbe. Čuli smo dosta i pozitivnih primera, ali naravno i negativnih, što je realnost, ali mislim da ćemo se sve složiti oko toga da sve, ako mogu tako kažem, sve prisutne odbornice treba da budu zapravo poluga i da budu prepoznatljive u svojim lokalnim sredinama, da se njima žrtve i žene koje imaju konkretan problem mogu obratiti i da one mogu da pomognu kako da povežu i institucije i same ženice koje zaista nemaju kome da se obrate. Shvatili smo da su dobri primjeri sredina gde su žene na vlasti, gde su one bitne i nadam se da će i posle sledećih opštih izbora situacija biti čak još bolja. I da, drago mi je što se ovde čulo i da su odborničke mreže tamo gde dobro funkcionišu i gde potenciraju ove teme, imamo dobre primere, tako da treba ih još jačati i formirati eventualno tamo gde ih nema i da znate da uvek u ženskoj parlamentarnoj mreži i u koordinatorkama ženske parlamentarne mreže imate koleginice bez obzira na stranačku pripadnost kojim uvek možete da pokucate i da će tako biti i posle sledećih izbora bez obzira gde će biti koja od nas.
A sada nećemo imati pauzu, samo par minuta da uvažena koleginica Čomić preuzme mesto moderator. I nastavljamo sa drugom sesijom. Zahvaljujem.